A u večeras, ako ste muškarac, možda baš nije dobro da sedite pored televizora. Večeras, najbolje noge srpskog novinarstva. Na njima mi dolazi Snežana Dakić. Dobrodošli na K1 televiziju. Ja sam došla kao poštena žena u dugačkoj haljini. Zakopčana si skroz. Tako je, jer neću da kažu ove devojke, da kažu vidi ove dve što misle da su devojke. Ti meni sad izgledaš lepše i bolje nego tada. Hvala ti. Iskreno ti meni. Zaista. Sad nas dve kad krenemo jedna druga. Ne, ali hvala na komplimentu, ja isto to za sebe mislim. I zapravo mislim da celog života bežim od tuge i zato sam se pretvorila u ovu nasmejanu, pozitivnu, energičnu, drčnu ženu. Ja sam dupli rak. A ja sam riba rak. Tako da primi moje saučešće. Takođe. Dakle, večeras borba titana. Poznacima navoda borba. Ti si toliko puta meni dozvolila da izdominiram u tvojim emisijama. Zadnje je vreme došlo kad ja tebe gostim u emisiji. Jasne, ja kažem kako je ovo vreme da sad umjesto da ja tebe intervjušem, intervjušaš ti mene. Ali meni je mnogo veliko zadovoljstvo da ti budeš moj gost. Zato što sam uvek ja odgovarala na tvoje pitanje. A retko si ti imala priliku da odgovaraš na moje, u stvari nikad. Pa nisam nikad, iako ja tebe jako uvažavam i kad sam ja čak smišljala neku koncepciju, ja sam čak videla da ti i ja zajedno radimo neku emisiju sa još par učesnika. Tako da sam uvek tebe nekako imala na umu kao ženu koja ima što da kaže i ume to da formuliše. Ali vidi, to je jako opasno za muškarci. Večeras muškarci koji gledaju sa svojim ženama uglavnom ovu emisiju, jer ovo ipak nekako... Po, ne znam, po vokaciji sam ja, znaš, borac za ženska prava, volim žene, nekako trudim se da ih osnažim, da ih podržim. I u tom smislu mislim da večeras muškarci će biti u sami, vidi ove dve, više mi je muka od tih ženskih priča, ali žene će obožavati. A i morat će prevrći očima, kaže, vidi kakve su babe, nikakve su u stvari. Znaš što, jer kako pred ženom pohvališ neku drugu ženu. A ja nemam taj problem, jesi imala nekad taj problem? Sa svojim mužem, dečkom. Da mi zasmeta kada on nekoga komentariše. Tako je. Pa jesam jednom. I to je komentarisao Severinu. Tako da sam s pravom rekla, mislim, znaš šta, da si bilo koga onu besmislenu neku, ali ovo je zaista previše. Ovo je previše. To me baš ugrožava. Da, htela sam da ti kažem hvala ti na onoj divnoj najavi za one dobre noge. E, ali ti si tu titulu najboljih nogu dobila, mislim, pa bar dve decenije. Pre 30. Da, pa tako je. Pre svoje 30. Znači, dve decenije unazad, dok ja nisam zauzela studiju. Ali sad ja sam, evo, pokrila svoje noge, da te ne ugrožava. Pa evo, ja isto sam... Svoje kratke, krive nogice. Ja sam došla kao poštena žena u dugačkoj haljini. Zakopčana si skroz. Tako je, jer neću da kažu ove devojke, da kažu vidi ove dve što misle da su devojke. Ja misliš da si devojka? Pa meni je super da ti pravo kažem. Ne mislim ni da sam devojka, ne mislim ni da sam baba. Ja sam zrela i to mi je jako prijatno. Toliko mi je toga došlo u glavu, toliko mi je toga jasno sada da bih svima poželjela da dođe u moje godine i da im bude ovako. A da li se sećaš svoje mladosti, da li si se ti ikada, pošto ja nekako čini mi se kao nikad do sada osjećam na svojoj koži, vjerojatno i ti na svojoj, taj diskriminaciju na osnovu godina, znači takozvani ageizam, da li si ikada ti u svojim mladim godinama osjećala bilo kakvu ugroženost od neke starije, atraktivne, uspešne žene? Ja se ne sećam da sam imala taj osjećaj. Ne, nisam nija ovaj... Pa znaš šta, ono nekako, kad smo mi bile mlađe, nekako još je bilo mesta za te žene u srednjim godinama. Nekako čini mi se da ih je bilo više na javnoj sceni, barem kod nas, nego što ih ima danas. Ali, čak bi mi možda imale više razloga, morat ćemo ovo popustiti. Ovo steže me da... Se steže, ne zadiš. Mnogo sam stegla. Da, s godinama i to dođe da moramo da popuštamo. Pa ne, nego kad sednem, nekako mi je... E, tako je bolje. Aj, nevi, super je. Dobro. I šta kažeš, bilo je više mesta. Imam utisak da je bilo više mesta kad smo mi bile, kako da kažem, mlađe, nekako si morao da se dokažeš da dođeš u neke godine, da dobiješ svoju šansu. A sada, ja mislim da je mladost precenjena nekako, na tu bezbrižnost se puno puca. I na lepotu, kao da nije normalno da mlade žene budu lepe. Pa da, potpuno je normalno, ali ovo nije nenormalno ni da su lepe žene u srednjim godinama, zato što... Tako je, pa i u starim godinama. Ja sam puno žena koje su sede naborene, videla da stvarno zrače, imaju izuzetno baš ono lepotu. Tako, ja čak u poslednje vreme više mislim da treba pustiti da ti se malo vide godine, nego da treba se pošto poto napuniti i izgledati kao bundeva. To meni to stvarno nije lepota. Mislim, okej je da jedan dan ono kad dođe vreme, stvarno uradiš facelifting i to znači da zategneš taj višak kože, ali ne i da dobiješ jabučice ovde. Mislim, jabuke. Da, ali nekako čini mi se sa tim liftinzima da ženama usta dođu do ovde, uši im se spuste do ovde. Ni to mi nije...
Kako bi ti rekla, ima, mislim, ok, nemam ništa protiv sečenja, liftinga, ali nekako se u tome pretera. Znaš, kad se to... Pa da, videla sam neke žene. U svemu se pretera, ali ja mislim... Da, znaš, koje usta su im ovako da ode, i sve taha je, znaš, kao, malo je tumač. Pa, znaš šta, vrlo je teško ne preterati, ali po mom mišljenju puno se pridaje važnosti toj formi, a premalo sadržaju. Međutim, žena mora da radi na tome da bude zadovoljna iznutra. Znaš, pre svega ona sama sebi da bude dobra i dovoljna i da radi na tome da i bude bolje. I onda je to sve okej. Ali ako sama žena nije zadovoljna, onda će ona zavideti svima i sve će joj se činiti da... Bez obzira na godine. Mislim da mnogo mladih devojaka... Ja mislim da niko nije vuk nikome kao što su žene sebi vukovi jedne drugima. Jesu. Da li si češće dobijala... Odnosno, ovako... Šta je suština našeg razgovora današnjeg i zašto je meni izuzetno drago da si ti večeras ovde? Zato što si predstavnik žena koje dugo traju, otprilike, mislim, duže čak i od mene, što skoro nemoguće, ja sam mislila sam ja najstarija, uvek sam najstarija od društva. Ja se tebe sećam sa televizije Politika još onih godina kad ja nisam bila popularna, sećaš se sam zabavljala sa Koletom, snimateljem, i ti si radila na televiziji, ti meni sad izgledaš lepše i bolje nego tada. Hvala ti, draga, i ti meni. Komplimentu, ja isto to za sebe mislim. Mnogi mi to kažu isto i nekako ja mislim da je to malo pitanje i neke, prvo sad sam deblja, zamisli. Drage dame, znači neki put je bolje kad ste deblje, jer onda dobiješ tu punoću u licu i dobiješ tako neku korpulenciju koja je ženstvenija. A druga stvar, to je stvar pitanja stanja duha i onda ti imaš neku smirenost koja zrači i koja je poželjna. Mislim, ne mislim za muškarce, nego generalno, koja ti daje neku lepotu, kad ti nisi neurotizowana, kada tvoja mimika nije, kad ne pokušavaš da dokažeš svima nešto. Ti dok si mlađi, ti hoćeš da dokažeš, ti hoćeš da budeš u pravu, a onda posle shvatiš da je bolje da budeš srećna nego da budeš u pravu. Da. Ja sam razmišljala, jednom je Vesna Dedić pitala u svojoj emisiji šta bi poručila sebi sa ovog snimka. Recimo, pustila mi snimak iz 99. ili 2000. godine, sam iz nekog televizijske emisije. Ja sam rekla, poručila bih sebi, ne, nemoj se trudiš toliko. Uopšte nema potrebe se trudiš toliko, jer ne pokušaj da privučeš pažnju na svako. Šta bi ti sebi poručila iz tih godina? Da li postoji nešto što bi rekla sebi sa ovim iskustvom? Šta si mislila da je bilo too much u onih godina? Rekla bih prvo, nemoj toliko da se brineš, sve će biti u redu. I drugo, dovoljno si dobra, nemoj da brineš, ne moraš da se trudiš da budeš još bolja. Tako je. Jer ja sam se toliko nekako, kako da kažem, stalno sam sebi nalazila mnogo zamerki, a već sam i takva kakva sam bila dovoljno dobra. Mislim, ni dovoljno informisana, kad kažem dovoljno dobra, dovoljno odgovorna, dovoljno pripremljena. A ja sam ona generacija kada si stvarno morao za posao u medijima da se dobro pripremiš, da budeš potkovan, da budeš upućen. I nekako... Nije bilo dovoljno da uđeš na Instagram, da pričešaš 3-4 fotografije, kao to je to. Pa ne, pored toga nije bilo ni interneta uopšte. Znači, ti da bi se pripremio za intervju, morao si da odeš u neku fotodokumentaciju Politike, da te tamo puste, da uđeš, da tamo neko ko je seckao neki intervju iz štampe, da to dobro pročitaš, pa ko je crno, pa nije bilo interneta uopšte. A kamoli Instagrama. Morao si da istražuješ. Jeste, morao si da istražuješ i drugo nije bilo tih instant informacija i teme su bile drugačije. Ali dobro, mislim, vreme se menja i ja se prilagođavam tim promenama, uopšte ne želim. Ja mislim da je najpogrešnije kad ti nekako pokušaš da ubediš ljude da je bolje bilo. Bilo bolje onda. Jeste, tako te bi trebalo bi da je kao onda. Pa ne može, druže, nema šanse. Znači, nikad neće biti kao onda. I tako je kako je. Znači, uzmi ili ostavi, prilagodi se ili odustani i ne znam šta da kažem. Znači, ili nađi neki drugi put. Da, moj muž stalno ima tu repliku, kaže, ja ne znam zašto ljudi koji su nekim godinu za stalno fazonu, znaš, nekada je bilo bolje. Nije više nekada, sad je sada, prema tome, sad je najbolje što može biti. Ne, ali ja mislim da je zanimljivo da svim starijim, da kažem tako starijima, da su srednjim generacijama, se uvek čini da je nekada pre bilo bolje. Da. Možda jeste, jer su vrednosti bile izraženije. Prvo imamo i neke pozitivne asocijacije možda na mladost. Pa jasnije su bila pravila, sada nekako nema pravila i uvek se starijima čini da su mladi, ludi i otkačeni i samo je problem kad uhvatiš sebe kao ja očekaj kao da li sam toliko sredovečna kao da se pozivam na stara vremena i na stara merila. Tako da ovo je poenta priče da se moraš prilagoditi i da sad ne znači da treba da postaneš mlad i lud, nego naprosto treba da prihvatiš stanje takvo kakvo je. Da li je za razliku od današnjih vremena nekada ipak bila potrebna
nekako i ta suština, a ne samo spoljašnost. Čini mi se da je danas sve u spoljašnosti, a da suština može biti potpuno prazna. O to mislim i na muziku, na novinarstvo, naročito novinarstvo kao da ne postoji više, sve se svodi na neke... Gordana, evo sad si ti novinarka. Da, ne, ja nisam novinarka. Ja se ludo zabavljam. Da. Ja želim da pričam s ljudima koje volim i koje poznajem u svom poslu na način na koji možda neko drugi nije imao hrabrosti. Nije imao, jer znaš, ti si po vokaciji novinar. I kao tebi pristaje da se obraćaš meni sa jednim novinarskim dignitetom. Tačno. A ja mogu te pitam šta ja hoću, to što sam ja pevačica. Ja sam uvek zavidela glumcima koji rade kao voditelji, jer oni uvek mogu da se sakriju iza te poze, iza te glume, jer oni ne stoje likom i delom iza toga, kao što ja kao novinarka i voditelj i kao profesorka španskog i šta sve ne, ono, meni zapravo, ja imam određenu barijeru i imam određenu dozu poštovanja i prema temama, a ti možeš slobodno da me pitaš da li imam gaćice ispod ovoga, znaš, zato što ti si pevačica jer tebe to interesuje, šta ta, a ja moram da brinem o tome da li ja zastupam stavove publike i da li je to okej ili nije okej. Tako da, hvala ti što si to rekla. Da, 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 hvala ti što si to rekla. Često mislim da je lakše zaista ljudima koji mogu sa iz pozicija da stave jednu masku i da onda budu šoumeni. I onda su oni mnogo, zapravo za današnje vreme, oni su poželjniji kao TV lica. Jer se nekako, imam utisak da publika sada da sve ide na senzacionalizam. Tako je. Senzacionalizam, zabava, lake teme. I onda kad si pitala malo pre za ageizam, u stvari nije niko nas možda toliko ne sklanja, nego naprosto... recimo ja kao novinar ili kao voditelj, zapravo imam otklon od neke vrste sadržaja koja meni je trivialna, banalna ili ne bi mogla da budem u toj ulozi i zbog toga ja samu sebe negde sklanjam. Ono što neka moja koleginica od 30 godina koja je pre toga najavljivala pesme u nekom show programu sa narodnom muzikom, ona to sad može sa lakoćom da prihvati nešto potpuno deseto i nema problem sama sa sobom. Ja imam problem sama sa sobom da se nađem u kontekstu za koji ne mislim da sam dovoljno potkovana ili za koji nisam prepoznata možda u javnosti. Možda javnost od mene očekuje nešto drugo. Opet, ne možeš toliko da se limitiraš ni očekivanjima javnosti, jer ja stvarno radim na sebi. I kao dobar novinar uvek možeš da se uputiš u bilo koju temu. Sad, ako čak treba da razgovaramo o krizi u Jermeniji, ok, ja ću dobro da se pripremim i znaću da je Jermenija država, da nije grad. Što mnoge osobe koje o tome diskutuju zapravo ne znaju. A ne znaju ni gde se geografski nalazi. Tako je. Na kom je kontinentu. Ali njoj pamet ne smeta da ona o tome razgovara pred milionskim auditorijumom. Jel tako? Tako da, mislim, da se u tom smislu razlikuju ona vremena i ova vremena. Ti danas možeš da lupiš šta god. Sećaš se kada se upokojio patrijarh? Jel bio? Jeste patrijarh? Jeste. Šta su ljudi sve lupetali, mislim. Znam, ali oni ne misle da je bitno da to znaju. Pretpostavljam da oni čak i ne misle da je to sramota. Nemam pojma, čast izuzecima, neki su napravili lapsuse, ali neki elementarno ne znaju, ali to im i dalje ne smeta da ostaju u tom kontekstu. Meni je to neprihvatljivo i okej, ali prosto, znaš, kad su privatni mediji u pitanju, vlasnik ima pravo da proglasi bilo koga za bilo koju funkciju. To je njegova stvar, mislim. Jasno. Vidim ovako, i ti i ja imamo status samostalne obrazovane, ti više obrazovane, ljudi ne znaju koliko sam ja obrazovana, mislila sam glupa pevačica, što mi daje uvek prednost u razgovoru, znaš, ja strašno volim kad me potcene, znaš, tako da mi je to izuzetno zabavno, ali nije bitno, status obrazovane, samostalne, jake, elokventne žene. Hvala. Da li si bila žrtva svog imidža? Pa znaš šta, možda sam... Mogu je to teško nositi taj imidž. Da, da, da. Vidi, znaš kako, ja nekako, ja sam želela da se samo ostvarim. To je bila moja duboka potreba i to je bio diktat tog vremena da ako hoćeš da radiš u medijima, da prosto moraš da budeš neko i nešto i da se uzdižeš. Međutim, mislim da danas možda to zamka, zato što je danas prosto na televiziji poželjniji neki laganiji sadržaj. I okej, ja znam da radim i taj laganiji, samo je pitanje šta mene interesuje i inspiriše. Sa druge strane, ja to stvarno jesam, što ti kažeš, ali opet kao i svaka žena imam svoju osetljivu i emotivnu stranu i meni isto treba i podrška i razumevanje. I nežnost. I ne mogu uvek da budem jaka i ne mogu uvek da budem iznad situacije, znaš. Ali je
Možda za muškarce to zastrašujuće, zato što najveći broj muškaraca misli, pa dobro, ovo i niko ne treba, ona sve može sama, ili šta ja tu imam da dopunim, ono, kad ova sve videla ceo svet, bila u hotelima sa 5 zvezdica, vozi svoj luksuzni automobil koji je sama zaradila, sama je sebi kupila haljinu, pa može da bira kada će da je skine. Tako je. Tako da to može da bude. Ali s druge strane, ja zaista mislim da to ne treba da zastrašuje, zato što je najčešće, vrlo često, zaista sa realizacijom ženama, bile one intelektualke ili osobe iz umetnosti sa estrade. Domaćica koja voli svoj život i također ostvarena žena. Ali sa ostvarenim ženama je mnogo lakše nego sa onim nekim, znaš, ono kao koje ti se čine tako slatke i naivne. I čak i da ne vređem bilo koga, čak i glupe. Jesi češće bila njihova žrtva ili žrtva muških zabluda, muških stereotipa vezanih za svoj imidž? Pa znaš šta, ne mislim da sam žrtva uopšte niti jednih, niti drugih. Kad kažem žrtva, mislim... Mislim, najveći broj žena u suštini ja mislim da me poštuje. Odnosno, zato što recimo na mom Instagramu ja imam, pa ne znam, recimo 70% ili 73% me prate žene, što je izuzetno, što znači da one ipak treba im neka podrška i njima treba znak da i kad prevališ 50-u, to ne znači niti da si otpisan, niti da si nesrećan, niti da si propao, nego ne, naprotiv, dobro si. A muškarci, pa šta da ti kažem, ako je muškarac iskompleksiran i traži da a priori dominira nad nekom ženkom koja je očigledno mnogo slabija od njega i po statusu i po godinama, po zrelosti, u bilo kom smislu, pa okej, onda taj muškarac nije za mene, kao što nije ni za tebe. I sad, stvar je samo u tome što, da citiramo tvoju koleginicu Natašu Bekvalac, što kaže, lako je biti poštena kad te niko neće. Znači, problem u tome sa poznatim osobama je što mnogi na njih nasrću. I ti onda imaš gomilu pogrešnih muškaraca koji imaju razne svoje motive zašto žele da ti se približe i imaš veću verovatno noću da se razočaraš zato što pomisliš da je neko, možda ipak, znaš, ono što si ti mislila. Da je ono što si ti mislila, ne ono što je on stvarno. Ali opet, s druge strane, ja volim što sam to što jesam i što mi moja, hvala Bogu, radoznalost, da ne kažem pamet, da to ljudi ne shvate pretenciozno, što mi moja radoznalost stvarno dozvoljava da savladavam sve svoje, da kažem, zablude, pre svega zablude, pogrešna uverenja, da prevazilazim ego. Znači, ti koliko sam se ja borila, zapravo nisam bila ni svesna, kao ni najveći broj nas, koliko nas ego sabotira u mnogim odnosima. I ti onda kad prepoznaš šta je reakcija tvog ega, a šta je objektivno, a šta je reakcija tvoje preosetljivosti. Ja sam recimo preosetljiva. Ja sam takva struktura ličnosti. I donedavno nije se ni znalo da postoje osobe koje su zaista preosetljive. I onda njih svaka neka malo situacija neka koja ih povređuje, njima treba mnogo duže vremena da je prerade. I onda dok ti nju preradiš, neko drugi koja na primjer ima manje empatije, ili on to za čas, ono to prođe, uđe na jednu uvodru, na drugo izađe, ali meni ne može. I sad ako moja drugarica ili moj partner to ne može da prihvati, da sam ja takva, nego kaže, ajde, kao, šta ti dramiš stalno, pa onda, znaš, nekako ako mogu da izaberem da ne budem sa takvim partnerom i sa takvom drugaricom, ok, svako od nas će da pokuša da bude bolji i da pokuša da onog drugog ne gnjavi sa sopstvenim slabostima, ali neki put imamo slabosti. Pa da li, mislim, vidi, naše slabosti nas čine možda boljima. Ne znam, ja sam stava da slabosti, da si jako onoliko koliko svoje slabosti pretvoriš u svoje moći. Me razumeš? Mislim da je mnogo... Da upravljaš tim slabostima, to je najvažnije. Da se pomiriš sa njima. Tako je. Da se pogledaš u gledali i da kažeš, ok, moje slabosti, ja sam danas na Instagram objavila. To retko ko zna o meni, da me često toliko savlada duboka tuga od koje bežim glavom bez obzira i zapravo mislim da celog života bežim od tuge i zato sam se pretvorila u ovu nasmejanu, pozitivnu, energičnu, drčnu ženu. Vidiš, a ne bi se reklo jer ti odeš jedan... Tako je. Ali ti si rak. Ja sam dupli rak. A ja sam riba rak. Tako da primi moje savučiće. Takođe. Ali ja imam muža duplog raka, tako da on meni mnogo mog tereta i moje tuge preuzme na sebe. Tako da mi je lakše. Ja isto tako osjećam jednu svetsku tugu ovo poslednjih godina. Kako da kažem, često plačem kad neku muziku u kolima i onda sad kad sam dolazila kod tebe za malo da se zaplačem od neke muzike, onda sam rekla čekaj da pustim Madonu da pevam na sav glas. Tako da, ali hoću da kažem, okej je biti i emotivan. Ja mislim da sam ja zbog toga što sam toliko radila, bila u hiperprodukciji sadržaja po 3 emisije, poslednjih godina ja sam radila po 3 emisije nedeljno. Znači, to je, ti si non stop, koje sam pored toga i uređivala, znači ti si non stop uključen, non stop se
senzori za odgovornost, odnosno senzori za gledanost, za dovoljnu atraktivnost sadržaja. I tako godinama unazad, 30 godina unazad od kad sam ušla u novinarstvo, uporedo sam studirala, onda sam uporedo postajala majka, supruga i tako dalje. I ti se, naoružaš se ti, ti tu svoju emotivnost negde zatrpaš i onda kad se opustiš, ona jednostavno ispliva. Ja sam recimo prošle godine pomisla 100% sam u klimaksu čime ovoliko drmaju emocije. Onda sam otišla da uradim sve moguće hormonske analize. Nemoj da me zna. I ja došla, a ova endokrinolog kaže, možete da rađate. Ja kažem, kako bre rađanje, recite vi meni, fali li meni neki hormon, pa ja ovoliko plačem. Ne, ti si samo pustila pravu sebe, zato što više nemaš kočnicu, jer mislim da je ovaj posao stravična kočnica. Znaš, meni se mnogo puta desilo u mom poslu da moram da budem jača od same sebe, jača od onoga što me stvarno pritiska, jer nekako ljudi koji nas sada gledaju uopšte ne žele nas da vide tužne. Znaš, u mom poslu naročito... Ti si zabavljač. Ja sam zabavljač. Meni se XY puta desilo da posle smrtnog slučaja moram da idem da pevam i da me niko me ne pita, boli huo, pun klub, pun trg, puno, znaš, njih ne zanima šta se meni desilo. I to je u redu, to je moj posao. Da. Kao što pekar mora da peče hleb za novu godinu. Da, znam, ja sam recimo posle 40 dana od kad mi je tata umro, imala sam na ugovore neki posao da budem konferansije na nekoj priredbi. Sećam se, bilo je u Madlenijanumu. I ja sam pomislila, znaš, da li ja imam snage da izađem sada pred, ne znam, tu je možda bilo 500 ljudi u publici. Znaš, neki put je možda lakše kad snimaš pa ne znaš ko te gleda. A ovako kad imaš konkretne ljude ispred sebe pa misliš da li će mi klecati noge. Tako da, a tek kako je pevati, mislim, to je. Pa slično je to. Mislim, sve što radiš u nekom trenutku velikog stresa je isto. Ja mislim da isti stres osjeća i domaćica kad treba skuva ručak, nije ni do čega. Mislim, ta neka glorifikacija naših poslova koji su javni u odnosu na žene koje rade mnogo poslova koji nisu javni, je meni malo deplasirana. Pa da, to je mistifikacija. S druge strane, znaš šta, toliko se od javnih ličnosti traže ti odgovori, znaš, i onda se ispadne kao da jedino ima smisla biti pevačica. Pogledaj ti ovo, još s svim ovim talent show programima, ja imam utisak da svaka mlada devojka pomisli da je to najprofitabilniji posao. Daleko od toga. Ali s druge strane, da se vratimo na domaćice, znači to je nešto što ja skidam kapu ženi koja se usudi da bude majka i domaćica. Znači, to je toliko jedan težak izbor. Znači, kako ti kažem, to je onaj nevidljivi posao koji se svima podrazumeva i koji se niti plaća, niti uvažava, i ja mislim da treba velika hrabrost da žena reši da ne želi nikakvu karijeru, nego da se dobro osjeća tako. Po mom mišljenju, dobro je da žena ima neke škole i da nešto ima u ruci, zato što ti nikad ne znaš kada će tvoji odnosi da se promene i kada ćeš ti da postaneš tako jedna, kako da kažem, krpa za brisanje poda, a nemaš plan B. Da li svaka od nas nekad to dozvoli? Misliš da... Ja sam svesna toga da sam ja to par puta u životu dozvolila. Pa znaš kako, ti dok si mlađi imaš razne zablude i zato je potrebno da žena samu sebe spozna, da znaš ko je ona stvarno i šta njoj stvarno treba. Da bi onda mogla se postavi i prema partneru i da izabere čoveka koji njoj odgovara. Međutim, zato služi zrelost. Ti ne možeš sa 35 da znaš ono što ja znam. Znači, Snežana sa 35 nije znala ovo što zna Snežana sa 51. Znači, nije znala, i to je okej, i to je legitimno. I ja opraštam onoj Snežani mlađoj, jer ona je jednostavno bila u takvoj na takvoj pokretnoj traci posla, dešavanja, putovanja, mogućnosti. Znaš kako, mogućnosti nisu uvek dostupne. Koliko god da si ti dobar, kako da kažem, uspeh nije uvek dostupan. Koliko god da se trudiš, promene se okolnosti i ti onda moraš znati ko si, ako ti se izmakne sve što si, na primjer, izmakne ti se, ne znam, na primjer, posao ti se izmakne, sad si ti, imaš sponzore, imaš sve živo, može ti se, i to se odjednom, ugasi se taj projekat i ti odjednom ostaneš bez posla. Ili izmakne ti se muž, a ti si imao ceo krug prijatelja, ceo život jedan izgrađen, pa i finansijsku potporu, koja je ipak značajna. I ljudsku potporu da ti sa decom možeš da hendluješ. I ti onda stvarno moraš da imaš toliku snagu, znači same sebe, da ti znaš ko si i bez svega toga. Neki put kad si mlađi, ti još nisi dovršio sam sebe, pa ne znaš ko si, pa te to totalno slomi. Međutim, znaš, to su sve stvari koji su elementi tvoje ličnosti, koje nisu tvoj ceo identitet. Upravo o tome sam ja pričala nekoliko puta sa svojim gostima ovde. Da li nas definišu
samo naši brakovi i muškarci koje imamo u životu pored nas kao muževi, jel, partneri, šta god, ili postoji nešto iznad toga da potpuno u redu da žena bira da je određuje to što je majka. Ali ja mislim da to nije ni za jednu ženu dovoljno. Majka je nešto što se dešava prirodno. Mislim, kako bi rekla, i mačka je majka, jel? Da, da. Mi smo ipak svesna bića, da li svaka žena bi trebalo da sebe određuje i da sebe pozicionira negde u kosmosu, ne samo u odnosu na to koga ima oko sebe i koliko ih je izvela na put, koliko ih je promenila, nego i koliko je sebe promenila, koliko je sebe izgradila. Znaš šta, u suštini mislim da... da bi svaka žena trebalo ipak da ima neko svoje zanimanje. Nema veze, čak i da ti se ukaže princ iz bajke koji je toliko pažljiv i divan i sve će ti doneti na tanjiru, baš zato što moraš imati plan B. A drugo, nikad nije kasno da ti smisliš taj plan B, čak i ako si se mlada udala i izrodila decu i sad imaš 35 i nemaš pojma ko si, a razvodiš se, a deca već kreću svojim putem. Žena treba da smisli plan B, da se osloni na samu sebe, ali je od kada je sveta i veka bilo je važno nekako za koga se žena uda. Što su oni tradicionalni modeli koji nama rade iz podsvesti i gde zato ti se nećeš čuditi ako sad neki uspešni biznismen izabere neku šankerku i od nje napravi damu. Ali je manje, ono, obično će ženu da pljuje, jao, vidi ova kao udala se za fitness instruktora. Znaš, ono, znaš, kao otprilike, kao eto sad ona je sebi srozala standard, ali kao očekivalo se da se uda za nekog boljeg od sebe. Ali to su, da kažem, ti vekovni, da kažem, programi koji su usađeni u društvo, u ljude, pa i u svakog pojedinca i ta neka očekivanja. Ali je došlo vreme u kome jednostavno žena i muškarac može da bira kakva njemu ličnost odgovara. I mnogo je važno da ako si ti jedna prodorna ženka koja zna lako da donosi odluke, koja lako operativna je, onda je u redu da ti imaš muškarca koji je možda mirniji. To je čak i poželjno. A ne sad vas dvoje da se stalno takmičite čija će biti poslednja. Znaš, i obrnuto. Mislim da jedan odnos između muškarci i žene ne sme biti takmičenje oko energije. Ali najčešće se svede na to takmičenje. I tu se sve raspadne. Jer u nekom trenutku ja sam bila svesna u životu da, mislim, i to što kažeš, to ti dođe sa zrelošću, sa iskustvom. Iskustvo je fenomenalna stvar. Čovek nije mašina da radi na informaciju. Sve ovo što mi pričamo će možda doći do mnogih žena, ali oni ipak moraju na svojoj koži da osete ono što mi pričamo. Mislim, to je realno. I znaš šta, ja to često propagiram na svojim postavima na Instagramu i zaista dobijem na stotine poruka, reakcija na to. Znači, važno je stvarno da žena sebe ne zapusti. Pa čak i ako se u nekom periodu iz bilo kog razloga zapustila, neka ponovo uzme sebe u svoje ruke, neka se dovede u stanje koje ona može da prihvati. Ok, neke žene se mnogo ugoje, odu im hormoni. Znači, uzmite režim ishrane. Uzmite, idite kod endokrinologa, vratite se u takvo stanje da možete sebe da prihvatite, jer vi dok sebe ne prihvatite, ni drugi vas neće prihvatiti. Druga stvar, uvek mogu da se urade zubi. Znači, to u nekim godinama strašno doprinese. Znači, uzmite, ja uvek kažem, uzmi keš kredit i napravi sebi zube i to ti je prioritetnije nego da dete šalješ u kamp. Dete će da porasti bez kampa, ali ti kad ga odgajiš do njegove 21. dete ode, a ti osta jadna baba da se pitaš kome ja ovakva trebam. E pa ne, izvini sestro, nisi ti ni baba, ni nepotrebna. Ne, ti trebaš sebi i baš trebaš i svojoj deci srećna. I ti programi koji su nas, znaš, koji pokušavaju da nam objasne da tek u godinama kad mi imamo vremena za sebe, a to je kada ti porastu deca. To su samo ove godine, tako je. E, pa ne, sad društvo je htjelo ti objasni si ti baba i da si otpisana. Pa čekaj, nisi. Pa ne, ako ti pristaneš, ti jesi. Ali zašto bi bila kad je tebi super? Ti lepo izgledaš, imaš samu sebe, zrela si, duhovita si. Možeš da biraš društvo. Ne moraš da imaš muškarca. Lepo je ako imaš srodnu dušu ili ako imaš povišenu potrebu za seksom pa ti treba neko svaki dan. Ali najveći broj žena ima jednu umerenu seksualnu potrebu i nije sad da mora da ima muškarca pored sebe, naročito u nekim godinama. Prema tome, zašto ovo kažem? Zato što to je još jedan od pogrešnih programa. Vidi, treba ti muškarac ako hoćeš da se ostvariš kao majka, to je negde možda normalno i prirodno, zajedno delite neke troškove, kućite se. Međutim, u nekim srednjim godinama nije obavezno. Ako ne možeš s nekim da se sporazumeš, ako znaš ko si i ko je on, pa nema veze, mislim, ako se desi dobro i ako se ne desi, imaš drugarice, imaš decu, imaš ono, možeš da otputuješ, možeš da čitaš, da upišeš neki kurs, da neko usavršavanje odradiš. Vidi, jednom si rekla da si u nekom trenutku imala savršen život. Sve to, princa, posao, dete koje idealno raste, zna pesmice, verovatno. I
onda se desi potpuni pad sistema, ono, kao kad, se, kao kad te neko izvuče iz struje. Da. Takođe si rekla, sad ću pokušati da citiram, koji je najčešći razvod, pitali su da koji je najčešći uzrok za razvod u Srbiji, ti si rekla da u tom slučaju bio novac, ali ne njegov nedostatak. Da, nego često način je baš raspolaganja. Da. Jeste, da ti kažem, ja sam radila i za Život u trendu i za Žensku TV, dosta sam istraživala i kažu da je zapravo jedan od glavnih razloga za razvod po hijerarhiji, znači mešanje roditelja sa jedne ili sa druge strane, znači nije preljuba, mešanje roditelja, zatim raspolaganje novcem, način na koji se raspolaže novcem, da li neko hoće više da troši, manje da troši, da li ga ima malo, da li ga ima mnogo, i tek na trećem mestu je preljuba. Tako da u suštini ljudi zanemaruju ove neke druge aspekte. Ja sam, dobro, to sam ja jednom izjavila, nije da je to razlog, razlog je razvoda što smo se mi udaljili kao ljudi, nismo jednostavno, on se promenio na jedan način u svom životu, ja sam se promenila na drugi, naše emocionalne potrebe su bile različite, bukvalno je to tako, i mi više jednostavno nismo bili karakter jedan za drugog, ta ljubav više nije bila tako jaka, jer tebi nikad ne može treća osoba da pokvari brak, ako taj brak dobar. Mislim, ti možeš da se uvrediš zato što te neko, zato što neko te prevario. Možda se uvrediš i da ne prođeš. To je ego, ja to stalo objašnjam. To nisu uređene tvoje emocije, nego tvoje ego. Ljudi se raziđu, ako su zreli i normalni, zato što se više ne slažu. I eto, to je to. Ali kad sam rekla da je to, to je zapravo zato što zaista moj bivši muž je voleo mnogo više da troši novac. Pazi, nije on ni kockao, ni pio, nije se on rasipao. Ali jednostavno, on je voleo luksuzan život. Ja sam smatrala da u tom momentu imao troje dece, jedno sa mnom i bliznakinje iz prvog braka, da on prvo mora da skući, da i mi da prvo treba skućimo tu decu, pa posle da kupujemo Gucijeve jakne po punoj ceni i da idemo da letujemo na Saint Bartu i na Kurševelu, iako smo mogli. Ali, znaš, ja sam uvek rekla, znaš, kao meni ne treba ta dodata vrednost da pokažem svetu koliko sam ja jet set, pa da idem tamo gde sve košta 800 puta. Ali uvek si izgledala kao jet, izgledala, gde god si se pojavila, izgledala si kao... Pa to ti kažem, ja to već sama po sebi na neki način jesam, da ne moram sad da se kitim preskupim, znači perjem preskupim destinacijama koje koštaju ono po desetine kvadrata stana. I kako bih rekla, nije sve u stanu, ali hoću da kažem, ničija nije doveka gorela i ti kad imaš tada treba da štediš ili da stičeš, jer ne znaš da li ćeš za uvek da imaš. I evo, pogledaj ljude oko sebe. Vrlo retko da nekome dugo traje vrhunac i dobra faza. Ja sam sada u ovim vremenima kada, nažalost, moj primarni posao koji se zove muzika apsolutno ne postoji, čak se satanizuje na sve moguće načine, ja mislim da više nikad ni neće biti isti, shvatila koliko sam u pravu već godinama što ne kupujem firmirane torbe. Shvatila sam da Louis Vuitton torba ne može da se jede. A od nje se ne plaća ni struje. Tako je. Ne može, mislim, kako bi ti, ne možeš kupiš hleb. A i to divljenje koje ona proizvodi kod onih koji te mrze, isto tako nije dovoljno da te nahrani iznutra. A i ne znaš da li je falš ili je prava, jer i ove koje se kupe kao fake izgledaju kao prave. Kako bi ti rekla, uopšte nemam, nikad nisam imala divljenje prema tim stvarima. Da. Nisam nikad se divila materijalnim stvarima. Ja sam uvek štedila novac, odnosno volila sam novac da potrošim na putovanja. Za mene, ali ne luksuzno putovanje, nego putovanje koje ugađa mojim afinitetima, mom avanturističkom duhu. Hoću idem na ronjenje u Indoneziju, hoću da idem na skijanje, ne znam, tu i tu. Me razumeš? Znači, da li misliš da je trošenje novca samo na nešto što sad ovo prođe, kao kupim torbu i što ti kažeš imam Gucci firmiranu jaknu ili košulju. Koja je izašla iz mode sledeće godine. Ali ne, ne kažem, ja isto volim da imam, ja sam sebi mogla da priuštim i pre braka i nekako imala sam, dobro sam zarađivala i radila sam emisije o modi i o stilu i bilo je u redu da ja sebi priuštim neku firmiranu tašnu, dobre cipele. Ali ja nisam smatrala da je to suštine, da na to treba da se puno potroši, čak i kad se mnogo zarađuje. Zato što ja sam negde pobornik umerenosti. Znači, ja mislim da se može izgledati i moderno i sa stilom. Ne treba biti cicija, ne treba sad da budeš bogata da živiš ko siroma. Mislim, i to je deformitet, da ti sad imaš velike prihode u glavi, u duši ostaneš, pa sad, znaš, neću da ostavim bakšiš, kao baš me briga, znaš. Ja volim da ostavim, bakšiš ostavim kad najmanje para imam, znaš što sam provalila? Znači, kad odem u kafanu, prvo, ne znam kako ti razmišljaš, ali pošto se ja bavim muzikom, jel, nekad sam se bavila muzikom, kad god uđem negde u neki kafić, kafanu, lokal, diskoteku, gde neko svira, prvo što uradim je da ostavim bakšiš muzici, kakva god daje, da li dobra ili loša. Nekako imam taj fazon, kad daš, vratit će ti se.
Kao i ti, ti si morala da daš na svoj posao, na svoj izgled, naš izgled je naša uniforma. Ljudi to često zaboravljaju. Da, pitala si me ono malo pre šta kad se sve slomi. U stvari, meni je tu najveći slom bio zato što sam dobila diagnozu da mi je potpuno zapušen protok krvi u vratnoj arteriji. Od stresa ili? Pa ne, u suštini to je bilo, raslojio se zid arterije. Ja ne znam, ja na kraju, niko nije znao da mi kaže šta je uzrok. Ja mislim da sam imala urođenu aneurizmu usled koje se tu raslojio zid krvnog suda, unutra je ušla krv, napravila tromb, on je zapušio protok. Sve je to bilo ok, imala sam 2,5 meseca nenormalnog straha da li ću preživjeti, kakva će biti dijagnoza. Ja se nisam šlogirala, iako to dijagnoza šlog, hvala Bogu, ja sam ono, imala sam dovoljno krvi koja je došla s druge strane. I sve u redu, ja sve na svojim nogama. I ovi me puštaju iz bolnice, kao nemate nikakvo oštećenje na mozgu, kao idite i živite normalno. Kako to mislite da živim? Normalno kad mi ovde stoji, nema protoka, nula protok. Međutim, ok, i onda hoću da kažem, posle tog pretrpljenog straha u trajanju od 1-3 meseca, dok se to nije sve otpušilo, da kažem, odnosno rekanalisalo, i dok nismo stavili stent na to mesto da ojačamo taj zid krvnog suda, ja sam zapravo, znaš, onako baš mnogo pala emocionalno i psihički, i nedugo posle toga je usledio i razvod, i onda je to me, se to me mnogo, mnogo me oslabilo to. Jer ja kažem, ja sam jako jedna osetljiva struktura ličnosti i radi se o tome da zaista takve stvari nisam mogla brzo da prevazići. Jesi li bila besna dugo? Pa bila sam više tužna. Zapravo sam dugo bila jako tužna. Čovjek se besom brani od tuge. Mislim, bes i tuga i strah idu kao antipod. Bila sam jako tužna i teško mi je bilo da se iščupam iz tog osjećanja. Međutim, ja sam se vreme radila, nastavila sam, znaš, kao da se ništa nije desilo. I u stvari mislim da je najveći problem kad ti se dese neke teške situacije je što se ljudi pretvaraju da se ništa nije desilo, kao sve je u redu i dobro. Što negde u našem javnom poslu je i neophodno, zato što si na udaru i sad ono... Ali ja mislim da treba odbolovati bilo šta da ti se dogodi. Moraš naprosto da... Ja sam samo tada rekla, hvala Bogu, niko nije umro. Znači, zaista. I niko nije dobio smrtnu dijagnozu. Ali umre jedna porodica. Znaš, nažalost, na našim prostorima ja vrlo malo primera kvalitetnih razvoda znam. Najčešće kada se majka i otac razvedu, otac se najčešće razvede i od svoje dece. Ja sam to mnogo puta videla i nažalost na svom primjeru doživela. Bolno je to, to je vrlo teško. Da li si se osjećala kao... Ja znam da sam se ja osjećala, sve sam nešto pokušavala da ja to popravim, da zakrpim, znaš, da ja stvorim privid da to sve kao normalno teče. Da, kao ništa se nije desilo. Da, kao ništa se nije desilo. Koliko si se osjećala, ja sam se osjećala nedovoljno dobrom. Kao najveći neuspeh na svetu sam se osjećala zbog toga što mi se raspao brak. Pa znaš šta, u stvari ja mislim da tu nas ti programi iz podsvesti jako sabotiraju zato što smo negde... I druga stvar, mislila si, ok, izabrala sam, napravila sam svoj izbor, dovoljno sam dugo bila devojka, imala sam neku fazu slobode, sad sam napravila izbor i sad je to, ja sam sad udata žena. I onda kad se desi da se razvedeš i da to nije tako kako si mislila, ti u stvari ne znaš koja je to uloga. U stvari, u tome se mi uigramo u te uloge udatih žena i porodičnih, što je potpuno prirodno i tako i generacijama i vekovima unazad. I ti onda sad kada se to sve raspadne, ti zapravo ne znaš koja je tvoja uloga niti u društvu, niti u tvom životu, niti sa muškarcima. I mislim da se žene zbog toga mnogo teško snađu. Često puta osjećaju se posramljeno, iako ne mogu to da objasne, to što ti kažeš. Ona ničim, ništa se nije ona ni brukala, ni sramotila, ni ne znam šta, ali jednostavno kao da je nešto s njom nije u redu. Ja sam imala osjećaj kao da mi na čelu piše i kao da svako ko me pogleda na ulici ili bilo gde da se pojavim, da je u fazonu vidi ovu raspuštenicu. Znaš, to su te neke... E pa to ti je onaj podsvesni mehanizam te sabotirao, koji je nažalost dosta uvrežen u društvu. Medijsko ludilo, mislim, ja sam imala ludilo na svojim leđima. Ali nekako čini mi se da to ludilo koje smo ti i ja podnele medijski, mislim da jedan veliki broj žena takođe podnosi to ludilo, možda ne medijsko, ali od porodice, komšija... U svom krugu, koji je njima bitan. Tako je, tako je. Isti je nivo stresa bio njima i meni, sigurno. Meni, ja mislim, ta javnost izuzetno, kako da kažem, me opterećuje
posvećivala u tom periodu, jer ti si još ono dužan da radiš neki sopstveni krizni PR, a nije ti ni do čega, taman si izvuko živu glavu, znači ono kao udarili su ti stent tu. I šta god da kažeš, nije dovoljno dobro, izvući ćeš iz konteksta. Pa ne, ili ćeš uvrediti onog drugoga, ne želiš da kvariš odnose. Evo šta god ja sad da sam rekla u tvojoj emisiji, uvek će se spinovati neki naslov i zbog toga retko kad ljudi hoće i da dođu danas u emisije, baš zbog tog spinovanja istine, naslov ispadne najgrđe, a ti pročitaš tekst unutra sasvim nešto normalno i tačno. Ali htjela sam da kažem da ne ostane nepravedno, nedorečeno. Mislim, ja sam istrajala i zajedno sa bivšim mužem, mi smo decu skućili, to je najvažnije, zaista. I posle to, znači mi smo decu skućili i ja sam srećna i osjećam se vrlo, kako da kažem, čistom i pred Bogom i pred narodom. Znači da nisam, što bi rekao, narodu svoju guzicu potrošila, nego da to što je najvažnije, da će to toj deci, da to je toj deci obezbeđeno. Tako da je to velika stvar, jer posle toga se ispostavlja da, znaš, poslovi ne idu tako dobro uvek. I, znaš, nije uvek mogućnost da ti, a mi ovde u Srbiji stvarno najveću dramu imamo oko tog krova nad glavom. Zato što ti recimo ako odeš gore Švedska, sever, ljudi su uopšte ne opterećuju posjedovanjem imovine. Oni iznajmljuju stanovi i tako dalje. Međutim, ovde, valjda, zbog tog našeg kolektivnog nesvesnog koje je opterećeno stradanjem, rušenjem, ratovima, izbeglištvom, ostajanjem bez igde i ičega, pre svega siromaštvom, mi smo u totalnoj drami kako je najvažnije imati imovinu. Vidi, to jeste važno. Ali kako da kažem, i onda ljudi često stiču i ovo i ovo i ovo i onda dođu određene godine i kažu Bože me sačuvaj što nisam više putovao, mogla sam lepše da proživim. Mislim, ne kažem, ništa mi ne fali, dobro sam prošla i ovako, ali evo tek sad isto imam samu sebe, dete mi je veće kao i tvoje, samostalna je. A ja, nama je sad mnogo lakše. Pa jeste lakše, pazi, ja sam sad, upuštam se u vantelesnu oplodnju već neko vreme i skoro me prijateljica koja je malo čak u jačim godinama od mene rodila dete, pitala, jesi sigurno da ovo želiš? Ja sam rekla, da želim, apsolutno, kako god. Ona je rekla, mene, evo sada ti kažem, razmisli još jednom. Misliš, odnosno, da li si se ti drastično promenila kada si rodila Lauru? Da li se tvoje percipiranje života, same sebe, da li se, ja priznam da se jesam promenila. Nisam se pretvorila u mama, ja sam mama. Niti sam bila u fazonu, moje dete najlepše, najbolje. Ali se jesam promenila od toga da sam bezbednije vozila, na primjer. Eto, najgluplja stvar. Pa znaš šta, meni, ja sam nekako sve htela u svoje vreme. Tako da polako studiram, pa da napravim karijeru, pa onda da se udam, pa onda da rodim dete i da se svemu posvećujem s dužnom pažnjom. Kad je meni došlo dete, meni je to prirodno bio apsolutni prioritet. Naravno, ja sam i dalje nastavila da radim, čak sam svoje najveće uspehe medijske, čini mi se, odnosno pred najširim auditorijumom, postigla upravo dok sam bila majka, radeći Život u trendu, jer je Pink ubedljivo najgledanija televizija od svih na kojima sam radila. Ali, hoću da kažem, meni su se zapravo najprije aktivirali svi mogući strahovi. I zato hoću da utešim sve majke i očeve. Zapravo je potpuno prirodno da kada žena rodi dete, da je njeno osnovno osjećanje strah za to dete. I nije to da je ta žena odjednom postala slabić i neko drugi za koga se vi niste oženili, niti je poludela. Njoj je to jedan instinkt koji zapravo... Da zaštiti. Zato što to dete stvarno malo i nejako i tebi se sve čini da ćeš nešto da pokvariš i ne znaš zašto mrmlja i zašto okreće glavu ovako. A pritom ne postoji ono kao uputstvo za upotrebu, znaš. Niko nije napisao uputstvo za upotrebu. U stvari ti dok si trudna, znaš, ja sam dok sam bila trudna tačno znala šta se u kojoj nedelji dešava, šta da očekujete. Da, čitala si knjigu What to Expect When You're Expecting. Međutim, kad se dete rodilo, majko moja, tek tog neznanja... Da li si imala postporođenu depresiju? Pa ne znam tačno. Na neki način možda jesam, zato što prvo ja sam dosta dugo mi je trebalo da se oporavim od carskog reza. Pored toga to dojenje, ja mislim da to jako žene čini depresivnim zato što se tada luči taj hormon prolaktin koji vuče na tugu i na plakanje. I zbog toga se žene osjećaju ranjivije. Pritom si slaba. Ja sam bila jako slaba zato što sam održavala trudnoću. Nisam smela da se krećem, da budem aktivna, da vežbam. Ja sam radila do 7. mjeseca trudnoću. Pa
Pa ja sam radila, ali ti tako što pripremim emisiju, pa odem u studio i snimim i onda se vratim u miru. Ja sam pevala za Srpsku novu godinu na minus 13. Pa ti si srećnica. Da, bila sam srećnica. Ja sam u stvari kad sam ostala u drugom stanju, otkrila da imam noge i da nisu baš ni tako loše, bez obzira na to što su kratke i krive. Nisu ni kratke ni krive, ajde molite. I počela sam da nosim mini suknje, mini haljine u trudnoći, verovala ili ne. Pre toga uopšte to nisam nosila i bila sam sebi najlepša i najbolja kad sam ostala trudna. Ja sam toliko volela i svoj stomak i to što su mi grudi. Ništa mi nije smetalo dok se nisam porodila, dok nisam otišla u prodavnicu da kupim sebi nešto kao treba da obučem za story party, na primer. I kažem, pa dajte mi 42, nosila sam 36, 38, valjda će mi i ovako do guzova, ovako navučem i ne ide dalje. U takvu sam depresiju upala i bila sam strašno gladna i bila sam, dok sam dojela dete, što ti kažeš, tužna. Izuzetno je važno da pričamo i o postporođajnoj depresiji zato što jedan veliki broj žena ne ume da prepozna da je ušla u to. Da, da. Znaš, pa znaš šta, u taj baby blue, to se prvo zove baby blue, kao kad, a onda kad već ti počinješ da duboko ponireš, e onda je već, ja sam imala neke naznake i onda sam se uhvatila i rekla, nema šanse, ovo neću sebi da dozvolim. Pa znaš šta, neki put je depresija, mislim, depresija je uvek fiziološko stanje koje ne zavisi od vaše odluke. Tako to je, je znači splet nekih hemijskih reakcija u vašem mozgu i zbog toga se toga ne treba stideti, treba se obratiti psihijatru da se porazgovara, da se vidi da li ste vi samo premoreni, da li vas je ophrvala nova nepoznata situacija i iznenadno nerazumevanje partnera, jer primetit ćeš da se mnogi partneri, pre svega muškarci, oni to ne kapiraju jer se njima stvarno ništa nije desilo. Ne, ništa im se nije promenilo. Malo ne spavaju. I onda oni tebe ne kapiraju što ti toliko dramiš, pa šta, pa dete će onako da preživi. Tako je. Onda tu nastaju najnemogućiji konflikti, tipa ti misliš da je detetu hladno, on misli da mu je toplo. I najveći konflikt kada se dete malo razboli. Si to primetila? Ja sam najveći pakao imala kad mi je dete bolesno. Pa, znaš šta, kad je dete bolesno, moj bivši muž je bio u fazonu, pa nema veze, ozdravit će, znaš, a ja, ono, drama, ima temperaturu, znaš, ono, a pritom, znaš, dete, malo dete kad se razboli, problem je što ti ne možeš malom detetu da nateraš ga da popije sir. Tako, ne možeš da mu izmeriš temperaturu. Tako je. Znači, ja sam kad zaspio, sekla sam je pidžamice ovde da bi proturila toplomer. Nemoj da bezeći. Da, jer ono, nema šanse, ona baca onaj toplomer. Onda, ispiranje nosića. Jao, pa sam imala i onu napravu za izvlačenje sadržaja iz nosa. Ako što radi, ja sam stalno ispirala taj nosić zato što Laurine sestre, bliznakinje Vladine iz prvog braka su bile mala deca kad se ona rodila i non stop su iz vrtića donosile viruse. I Laure i ja smo non stop bile šmrcave i bolesne. Znači, ja sam toliko više bila umorna od toga da sam virusna, jer to te isto oslabljuje i umarate. Znači, to sve te snađe. Tako da, mislim, treba jedna grupa za podršku koja te razume. Da, interesantno je da kod nas ne postoje takve vrste. Ne očekujte da će vas muž razumeti. Najverovatnije neće. Neće, da. I nemojte ni da mu zamerate, proći će. Vidi, važna pouka je da to, ta faza prođe. Prođe, da. Ali je važno razgovarati u toj fazi. Ja mislim da najveći problem između muškaraca i žena dođe i u tim i u nekim drugim bitnim fazama što muškarci i žene ne razgovaraju. Ja sam htela da napravim emisiju gde ugostim i muškarci s kojima pričam na vrlo slične teme, da vidim kako oni o tome razmišljaju. Jer mi žene imamo neka očekivanja od muškaraca da oni to sami po sebi treba da se podrazumeva, jel, nešto što mi očekujemo i da oni sami po sebi to ne osjećaju. Muškarci potpuno drugačije stvari osjećaju u odnosu na nas i mislim da je to takođe u redu i zato je bitno da o tome razgovaramo. Da li si u životu osjećala problem zbog toga što nemaš dovoljno komunikacije ili dovoljno kvalitetnu komunikaciju, da li sa mužem, da li sa bilo kojim partnerom u životu? Da. Pa ja mislim da sam ja tek nedavno shvatila da ovi muškarci zapravo sasvim različito funkcionišu nego mi po svim pitanjima i da sam to znala ranije, nekako život bi mi bio i lakši, i lagodniji, i lepši. Ali zapravo ti kad si žena koja stalno nešto napreduje, koja je aktivna, koja ide, ti u stvari gledaš kako da muškarca prilagodiš svom životu. I nekako za mene je to uvijek bilo normalno. Naći muškarca koji se uklapa, ali najveći broj muškaraca isto tako rezonuje. Da nađem ja ženu koja može da me prati, koja mi se uklapa, koja ne traži puno pažnje za sebe, u smislu sad nešto oko njene karijere, da mi sad ne možemo i da ne drami i da se ne posvećuje tamo s druge strane i da ju ne preti opasnost da ima bolji izbor od mene. I onda zbog toga
ovako uspešne žene često i ne nađu partnera jer se oni plaše, neće sebe da deranžiraju, uopšte se dovode da on u podsvesti nije miran dok se on posvećuje svom poslu, gde si ti i ko se tebi može tamo udvara na tom poslu. Da. I drugo da možeš jednog dana da kažeš, slušaj, ali ja imam dovoljno para da ne moram da tolerišem tvoje komplekse i ja i zdravo doviđenje. Da, da, uvek su ženski kompleksi u pitanju. Pa da, ali muškarci su prepuni kompleksa. Ali neće ti... To je prirodno i normalno. Pritom, nijedan muškarac nisam primetila da je priznao da je ljubomoran. Jel da? Oni u stvari uvek te nabeđuju kako si ti ili nečasna ili nemoralna ili je suknja previše kratka ili si s nekim flertovala, ali nikad neće reći ali to je zato što sam ja ljubomora. Ali i ljubomora dolazi, mislim, iz njihove lične sigurnosti, da li u njihovu seksualnost, da li u njihov, kako bih rekla, seksualnu moć, jer s godinama je njihova seksualna moć opada. I čini mi se da muškarci što su u većim godinama, znači što su u poznijim godinama, da su nesigurniji, ljubomorniji, posesivniji. Verovatno iz razloga što više nisu sigurni toliko u sebe. Pa ne znam. Da li se to isto dešava sa ženama? Ili danas muškarci imaju te suplemente koje ako piju, to mi je jedan urolog pričao, da se sada Cialis prepisuje kao terapija za hronične bolesti, tipa piju, na primjer, svaki drugi dan popola ili nešto tako. I onda on nema nikakav problem sa erekcijom. Prema tome čak je savremena medicina i to rešila, da muškarac više ne mora da brine oko svoje polne moći ili nemoći. Stvar je zaista u tome da i oni budu načisto sami sa sobom šta ženi treba. Ali to je to, oni misle da je ženi seks na prvom mestu. Ne kažem, ima žena kojima jest. Zato što je muškarcima, ceo život zapravo njima toliko, oni su toliko opterećeni i opsednuti seksom, najveći broj njih, da oni misle da i ženama isto to. I zato oni misle da će žena sad ovako na poslu da ga prevari. Zato što on zna kako to kod njega funkcioniše, koliko on potrebu ima svaki dan. Mislim, žene, jedna obična, normalna ženska seksualnost je potpuno različita čito od muške. Tako je. I zapravo, kad bi ljudi to znali jedni od drugima... Ali zašto ljudi, zašto ne postoje emisija? Ja želim, ja stalno pričam o tome potpuno otvoreno i nazivam stvari svojim imenom. Da li si svesna toga da u emisijama u kojima sam ja, na primjer, gostovala, često se o toj ženskoj seksualnosti tako, znaš, prelazi se i sve je na nivo ahaha, jaha, znaš, kao to je neka komedija, kao to je nešto zabavno, ali ne mora mnogo to ozbiljno da se priča o tome. Mi smo žene najčešće u tom fazonu. Najčešće žene vrlo onako to olako, kao nemoj da o tome neprijetno mi o tome da pričam. Pa jeste, pa to je tabu tema, nema tu šta. Zašto je to tabu tema? Žene također doživljavaju orgazam, imaju svoju seksualnost i ne vidim zašto bi to bila tabu tema. Postoji čak neki zvanični podatak. Zato što je ovo jedno patrijarhalno društvo i ovo je Srbija. Pa ne, generalno, mislim na taj Zapadni Balkan, ali ne samo ovo, mislim, generalno je to tabu tema i kad ti pogledaš do predno 40 godina o tome nije smelo ni da se pisne, nije se ni razgovaralo, nije ni bilo bitno da li je žena zadovoljna ili nije. Znalo se šta je njena uloga, tako da žene su puno postigle po pitanju emancipacije svog mesta i u porodici i prava da kažu šta im odgovara, šta im ne odgovara sa obzirom na to šta se ranije od žene očekivalo. Ona je imala jednu svoju funkciju u društvu i u porodici, koja je bila da se brine o kući, da se brine o muškarcu, da rađa decu i da tu mnogo ne, znaš, da muškarac kad dođe iz posla, da se on lepo odmori i da ako treba da se usisa, da to usisa ranije, zato da ne bi ovaj... Da, on može da odmori. I zato je moja drugarica, kako je nju pametno, njena baba je bila gospođa, znaš, i baba je uvek savjetovala, ne, što sad, zašto sada sređeš kuću? Sređuj kuću kad muž dođe. Ovo kaže, zašto pobogu baba? Pa mora da vidi da ti radi. Tako je, pravo je. I zaista u pravu, zato što oni misle da se kuća sama od sebe sredi. Tako da, znaš, žene su saista sada dosta postigle, ali... Ali i dalje imaju to neko u kodu svom, valjda, genetskom vaspitanje da ti stalno muškarcu treba nešto da ugađaš, stalno da mu objašnjaš kako ti je on najbolji, kako ti je on, mislim, nikad nije videla veći u životu, nikad nije imala... A najveći broj žena zapravo folira i orgazam i seksualnu uzbuđenost. Ne bi li tog nekog mučenika zadržala pored sebe? Da, ne bi li njegov ego namirila. Tako je, jer kao taj ego seksualni muški je jedini koji njega zadržava pored tebe. Da li uopšte to postoji model na koji bismo mi to kao žene, ne samo na ovim prostorima, nego bilo gde u svetu, mogle da promenim? Pa znaš šta, mislim da je pornografija dosta loše uticala na intimne odnose, zato
što se tu opravo najveći broj, istini za volju, stvarno nisam pratila noviju produkciju, možda se nešto promenilo. Ništa se nije promenilo. Nisam puno ni pratila, jer mi je to uvek dosadno, zato što to potpuno po ženu apsolutno nije uzbudljivo, što sad ona tamo polomi se živa da ovome bude fino. I onda, kako je kažem, onda prvo muškarci nemaju pojma šta je vođenje ljubavi i najveći broj njih zapravo nema pojma, dobar broj njih misli da je to tako i čudi se kao kako to tebi nije ništa, kao ovaj, a onda, a žene isto tako, mučenice, onda se osjećaju frustrirano ako su gledale te filmove, kažu, Bože, vidi kako ova fino to sve tako dahće i penje se po šifonjeru od ekstaze, a meni nije ništa, kao. Ono što mislim da muškarci nikako ne kapiraju, to je da žena da bi bila uzbuđena, da bi doživjela orgazam, mora da isključi jedan ogroman broj lampica u glavi. Da ne misli o tome da li sam mu sad lepa, da li mi je ono guzica ovakva ili onakva, da li mi nešto visi. I da zauzme jedan položaj koji najviše odgovara i da u njemu se zadrži nekoliko minuta, kako bih ti rekla. Muškarci su u fazonu, ja to okrećem kao ćevap na grilu, jer to sam video u pornoj industriji. Tako treba, to se tako radi. To se tako radi, pa te još malo šljepnem po guzici, jer je to kao to. Ja sam u fazonu, mnogo sam, ali vidi, verovatno si i ti, ja sam u jednoj fazi svog života bila u fazonu, da, to je super, onda se pomislim, šta je bre super? Šta je, ne želim tebi da ugađam, ovo je uzajamni odnos, ovde bismo trebali da ugodimo jedno drugom. Da, isto, moram sad još jedno pravilo, zapamti da si ta. Dakle, još jedno pravilo, naučna činjenica o tome šta je to dobar seks. To je kada se i jedan i drugi dobro osjećaju od početka do kraja tog čina. Dakle, to nije nikakav završetak. Znači, to je da i tebi i njemu lepo sve vreme. Tako je. A ne sad ko je tu izdominirao ili zakrobatisao i ne znam šta. Ja nekad imam transfer blama kad gledam te neke snimke, znaš, ne samo pornografije, nego ovih izađu tako nešto procuri kao od tih porno snimaka i tako dalje. Ja sam pozvano, a jao, kako ova glumi, Bože me sačuva, ja ovo nikada ne vira. Znaš, neverovatno je koliko ih ubeđujemo da je to, a to uopšte nije to. Znaš, potpuno je druga, i da li smo onda mi kao pleme žensko zapravo ipak malo krive za to što ne dobijamo to što nam treba od muškaraca, jer ne pričamo ovako i na televiziji i u medijima. Zato što sve su voditeljke jako fine, one o tome ne pričaju. Prepodobne. Znaš, i svi ti urednici, svi se, ali jesi ti primetila i najveći broj javnih ličnosti, potpuno nikada ne iznosi nikakav stav, bojeći se da će to negde da se interpretira i da će da se povlači i ne znam ja. Već imam dovoljno godine, me baš briga kako će se interpretira, želim da pomognem ženama koje celog života pate što nisu zadovoljene. Jedan fin, pametan muškarac mi je nedavno rekao kako, kaže, šta tu, kaže, ima, upravo, ne znam, nije, pričali smo o tome kako se on sada razvodi, i kaže, on kaže, pa muškarci su u zabludi, kaže, nema ništa što on njoj može da uradi u seksu što ona već ne može sama sebi. Tako je. I to je velika istina. Tako je. Znači, znaš šta, dečko, mislim, ako ti misliš da si samo tebe neko čekao sa tvojim genitalijama, da je dopuniš, pa pogrešio si. Znači, genitalije nisu dovoljne. Tako je, meni je to jedno od fantazija. Mislim da bi mnogo žena, užasno mi je drago što si danas ovde, zato što si otvorena i svesna sebe. Znači, genitalije nisu dovoljne. Ne. Znači, seks nije genitalije. Da. Kao što nije, ni lepa sam, zgodna, imam silikonske grudi i... Da. Budi srećan što sam ja tu. Što si sa mnom, zar ti nije već lepo? Zar to nije dovoljno? Što sam ja tu, mislim, što si ja trudila? Malo pre si spomenula još jednu važnu stvar koju sada ljudi, naročito kad su u braku. Znači, prvo, znaš, ako tebe muž 6 puta na dan isponižava ili ti kaže, ovo nije dobro, šta si to uradila, kako ti to, zašto deca nisu zaspala? Kako ti je dete musavo, da. Ajde, uzmi sad, pa je okupa i uhvati je. Kažem, pa uhvati je ti, ona trči dete, živahno trči po kući. Pa uhvati je ti, pa je okupa. Pa kako to tako lako, pa što ti ne uhvatiš, pa ne nateraš da se okupa, a dete, na primjer, ima 2 godine. I sad ti, ono, znači, ceo dan te neko te ljuti, znaš, i tako dalje, i ti sad treba da si presrećna. Pa ne može, čoveče, ne može. Zato što ženski mozak i ženska telesnost nije isto što i muški mozak i muška telesnost. I da citiram doktora Jovana Marića, koji je rekao, lepo objasnio u jednoj od mojih emisije, kaže, žensko telo, ženska erotičnost, to je, kaže, kao 100 zvezdica rasutih po celom telu. Kaže, a muška seksualnost, to vam je jedan reflektor. Tako je. Dobro, ali to je isti Marić
rekao da žene posle 50-te su neupotrebljive. Pa znaš zašto? Zato što on je jedan naš ozbiljan ejdžista i, kako da kažem, muški šovinista, ali ovo bilo ispravno što je rekao. Da li si srećna sada svojim statusom, svojim emotivnim statusom? Da li si zadovoljna onime što sada živiš? Jako sam zadovoljna onim što sada živim. Profesionalno? Gde si profesionalno? Šta radi? Da, profesionalno, pa sada sam rešila da se malo usavršim u prometu nekretninama. Time se bavim evo već možda tamo negdje od maja meseca. Znači, ako mi treba stan, tebe da zovem. Da, kupuješ, prodeš, oduzimaš i dodeš. Tako je. Vidi, shvatila sam da, baš zato što televizija se u suštini hrani novim licima, nema veze da li su ona bolja i lepša ili nisu, naprosto su nova lica i neobavezna. I ja ne mogu da budem sigura da ću imati posao u novinarstvu od sada pa za uvek, niti da će me zanimati da to radim, da ispunjavam očekivanje gledalaca, da se dopadam, da, znaš ono, bilo kome, da li gledalcima, da li urednicima ili vlasnicima. I zbog toga sam smatrala da mi je neophodno još jedno neko zanimanje koje će dovoljno novca moći da donosi danas, sutra. I mislim da sam ovo dobro izabrala. Naravno da tu to ne ide ni lako ni brzo i svi su mi rekli ne očekuj brze rezultate i možda se ja od toga neću obogatiti, ali je sigurno da ću moći da ostvarim neki dodatni prihod. A profesionalno u smislu medijskom, da li ćeš nešto da radiš? Pa znaš šta, nije isključeno. Hoću, prijela mi je pauza zato što sam, kao što ti rekoh, bila godinama u hiperprodukciji. Znači, toliko sam morala emisija nedeljno da isporučujem i sati programa, da sam prestala više da, kako da kažem, uživam u tom poslu. A druga stvar, u jednom momentu mi se učinilo da zapravo za nešto što bi ja volela da radim uopšte nema interesovanja. I onda sam rekla, hajde bolje da napravim pauzu. Prošle godine sam radila poslove odnosa sa javnošću i konsultinga vezanih za PR i korporativne komunikacije i evo sada malo nekretnine. Pa znaš šta, kad prođe ovo COVID vreme, nije isključeno da ću se vratiti sa nekim dobrim talk show programom. Mene interesuju odnosi. Ljudski, međuljudski odnosi. Tako je. Sreća, tuga, radost, razočaranje. Jesi li zaljubljena? Nažalost nisam, eto, to bi moglo. Je li neko zaljubljeno u tebe? Sad sam spremna, pa ne znam, nije mi poznato. Ali bih sada bila spremna da, sada konačno sam poradila na sebi, da bih bila spremna da se opet zaljubim. Ja mislim da ja nisam bila spremna za vezu, ali mnogo ima foliranja u tim partnerskim odnosima i ja sam zato dosta umorna od ponovnog upuštanja i upoznavanja i, znaš, ako mi je odmah jasno da imam posla sa narcisoidnim poremećajem ličnosti ili sa Edipovim. Edipovim kompleksom ili, znaš, uopšte, ja odmah više gubim interesovanje, znaš, Zapravo muškarci odbijaju da budu zreli, a onda oni koji bi nama bili, odnosno meni, recimo, dobro, ti si našla svog čoveka, oni tako se samo zavaravaju da njima više odgovaraju neke neobavezne devojke, jer zapravo oni beže od ozbiljnosti. A opet ovi mlađi muškarci i oni beže od nekog obavezivanja. Kako koji? Zavisi, stvarno ja poznam neke... To je dosta individualno, znaš, ali... Vidi, čak i muškarci u poznim godinama budu potpuno isti kao i kad su imali 20 i 25 godina. Mislim, prosto imaš muškaraca koji su zreli sa 20 i muškaraca koji nisu zreli, nikad neće biti zreli ni sa 100 godina. Ne kažem, pazi, ali isto kao i žena. Ali vidi, hoću joj kažem, kad si mlađi, onda si zaljubljiviji, više si sklon idealizaciji i nekako tvoje su potrebe, znaš, ti gledaš ko će da dopuni neku tvoju potrebu. Sad ti kad si dosta zaokružen, nekako manje je izbor, kako da kažem, ljudi za koje bih ja bila zainteresovana, koji bi bili zainteresovani za mene, naprosto i brojčano je manje. Za neki, da kažem, ozbiljni i emocionalni. Vidi, za neke avanture uvek ima mesta, ali da budem iskrena, stvarno me to ne zanima. Nisi sad u toj fazi. Kako izlaziš na kraj sa tinejdžerkom? Da li je to pakao? Jao, meni je pakao. Ako si preosetljiva, kako izlaziš? Mene čerka, ja mislim, 7 puta dnevno ujede za srce. Ja se trudim da to kao ignorišem, ali... Meni je sada Laura u dobroj fazi, hvala Bogu, i mislim da... Sad te voli, sad je u fazi kad te voli. Da, ali i dalje odbija da me ljubi i da ja nju ljubim. Isto, da, da se grli, da se ljubi. Ali ja sam mi rekla, znaš šta, Laura, ali meni je potreban zagrljaj. A ona kaže, izvini, koji ti je lekar sad rekao da mi to kažeš?
Znam, ja utalila me, kao 100% ti je to rekao neki stručnjak da izmanipulišeš. Tako da, dobra je, super je Laurica. I nekako, znaš šta, shvatila je, rekla mi je nedavno, kaže, mama, vreme bi ti bilo da ti nađeš nekoga. Ali kaže, ti si previše staklena za to. Stvarno, nazvala te staklenom. Staklenom, kao puna sam, kao, znaš, kao lomljiva sam, znaš. I kaže ona kao, jednom kao, znaš, i kaže, išla sam na dejt, pa kao, pita me ona za nekog tipa, kao, što sam se viđala s njim, pa kao, pa mama, je li ti to dečko? Pa kažem, pa nije mi baš dečko, pa kao, je li ti to, kao, jeste... Je li ti šemica? Ne, je li ti kombinacija ili ste friends with benefits? Da, da. A ja kao, vidi kako ova deca sve znaju, znaš, ono. Sve znaju, ne možemo ništa podvaliti. Da. Da li ti je bilo lepo večeras? Jeste, bilo mi je lepo sa tobom i pozovi me opet. Hoću, bilo mi je beskrajno zanimljivo. Meni je bilo zanimljivo, verujem da će ženama takođe biti, a možda i po nekom muškarcu koji voli iskreno žene i želi da čuje što žene misle. Mislim da žena treba da bude vlasnik svog života i tek stvarno to kad smo sad u srednjim godinama, mi tačno tada znamo kako stoje stvari, šta nam odgovara i ko smo stvarno. I nemojte da vas okolina uteruje u bilo kakav kompleks da ste stare ili ne znam šta, zato što vi imate odličan izbor. Oni vam to rade zato što vas zavide vam ili vas, kako se to popularno kaže, mrze. Ali ljudi, pa mislim, šta sad? Pa meni je samo nebo granica. Zato što ja znam šta je meni primereno, a šta mi nije primereno. Ja svakako neću da izigravam klinku. Niti želim. Dok sam bila klinka, bilo mi je super. Ali to ne znači da neću nositi mini haljinu zato što su mi noge zategnute i dobro mi stoji. I to neće značiti da ja za sebe ne znam koliko imam godina. Ne, nego mi se može. Ili kad ti kažu kao što, kao, jao, eto, kao slikala si se u kupaćem kostimu. Pa da, na moru sam. Da, može mi se. Zašto se žena sa 50 godina slipka u kupaćem kostimu? Pa zato što joj se može. Jer, znaš, ne može mnogi od 35 ne mogu da se, ili od 28. Ali zašto je žena koja ima više kilograma ne sme da se slika u kupaćem? Gde piše kako moraš da izgledaš da bi se slikao u kupaćem? Jedna stvar je da si ti u kupaćem kostimu, a druga je da li si u eksplicitnoj pozi. Ti imaš gomilu eksplicitnih poza obučenih žena i izraze lica koje govore samo jedno. Dakle, ipak nisu došla zadnje vremena. Ludo smo se zabavile i ispričale. Hvala ti puno što si bila večeras moj gost i nadam se da ćemo, pa eto, za par meseci da te ponovo ugostimo sa opet nekim temama. Kad izađe knjiga. Hoćeš izbacivati knjigu? Ja, knjigu sam napisala, ali toliko sam plakala dok sam je pisala da sam onda, nisam sad nikako, evo... Čekaj, je li beletristika neka? Ne mogu nikako da se vratim, da uzmem, da još jednom prođem, jer ja kao profesorka filologije, znači ja sad to mora sve biti najbolje. Pa ne, jeste, da, kombinacija romana i self-helpa. Čak razmišljam da to budu dve odvojene knjige. Stvarno. Možda bude jedna za drugom. Hoću biti pozvana na promociju i neću da dobijem, hoću da kupim. Ja volim da kupujem stvari koje proizvode moji prijatelji. Ja bih te molila da me citiraš na svom izuzetno praćenom Instagramu. Hoću, samo mi pošalji neki svoj fantastičan citat. Hoću uvek, da. Hvala ti puno što si bila moj gost. Laku noć, prijatno se, vas ljubimo i volimo, žene. Tako izgledaju, da, žene i muškarci ovako izgledaju jake, osvešćene žene u najboljim godinama.